Jovan ili Joce Jovanović, vi ste godinama već u filmu. Koliko? Pa, znate šta, svoj prvi film koji je bio u privatnoj produkciji sam snimio 63. godine. Pre toga sam isto snimao, tad sam bio na akademiji, ja snimao kameru svoju, pa što ja i snimao, snimao sam ovako neke, što bih rekao, underground filmove, a na 35. sam prešao s jednim dokumentarnim filmom Studentski grad, snimio na akademiji 66. godine, koji nikad nije izašao u javnost, na projekciji grubo montiranog materijala, Vjekoslav Vafić je dobio nervni slom, pošto je video kako žive studenti u Novom Beogradu. Zabranio je da se dalje vrti film. Napravio je komisiju od nekoliko članova profesora i studenta koja je sutra ujutru trebala da ode u Novi Beograd i da pokaže kako sam ja navodno aranžirao život, bedan život studenta 66. godine i potom da se ja izbacim s akademije. Posle u jednoj cenzurisanoj verziji je napravljena kad je on izgubio neku tu moć, pošto su ova komisija vidjela da je to sve tako, ništa nisam aranžirao, jel? Onda su imali hrabrosti da naprave neku tonsku kopiju, ali nikada film nisu prijavili, čak nisu ni prijavili cenzuri, misleći da ako se prijavi cenzuri da će da se ukine filmski odsek na akademiji. To je bio dosta žestok film. To je film Cinema Verite, intervju i tako dalje. U stvari, pokazalo jednu atmosferu, način razmišljanja ljudi koji su napravili 68. jel? Dobro, taj film je zgodan za ovako jednu analizu i za razgovor o tome šta je zapravo dokumentarni film. Mislite na ovaj film? Ovaj o kome ste sad pričali, ovaj vaš prvi film. Pa jeste, to je vrlo zgodan film. Ja lično da je, imam dosta, tu kažem, veliko iskustvo, ja? Da je dokumentarni film, ja? Ne može da bude produžena ruka ideologije. U prirodi dokumentarnog filma je suočavanje sa neposrednom, kažem, živućom stvarnošću, sa svim svojim kontraverzama, dramama i tako da, a i sa ideologije. Ideologija je jedna vrsta ulepšavanja stvarnosti ili jedna vrsta jednodimenzionalnog, jednoumnog gledanja stvarnosti. Ja. I vi onda uvek, jedna ideologija praktično vrsti nasilja na stvarnosti, ja. Ona stilizuje, ona vidi samo određene parcijalne i dokumentarni film i naročito da kažem, ta i komunistička ideologija i dokumentarni film su u neverovatnom sukobu, jel? Zato što je komunistička ideologija utopistička, jel? A ovo je nešto stvarnostno. I nažalost, bez obzira na pokuše određeni, da kažem, hrabrih ljudi, ja lično mislim da sam bio hrabar čovjek, znate, to dosta košta, ali određeni još je bilo tu ljudi u Jugoslaviji koji su pokušavali da prave te filmove. Šta su oni radili? S tim filmima su u stvari pokazivala da smo mi jedno krizno društvo, da smo mi društvo nagomilanih problema, najrazličitih problema, jel? I vi ste praktično razobličavali tu ideologiju. Vama to nisu mogli da nikada oproste, jel? Odmah ste dobili neku vrstu etikete, ja lično mislim da sam ja još na neki način pod etiketom, jel? Mada su, ja, svi moji filmove počet od te 60. filmu Sunnijske da 66. je stvarnost pokazala. Stvarnost je pokazala da je to tako. Ne zato što smo mi maliciozni ljudi. Ja lično bih bio odušen da mogu da živim u nekom komunističkom društvu. Mislim, baš onako kako je to projektovano. Ali, jel? A kakav je to dokument koji ide ispred stvarnosti? Kako dokument može da zabeleži nešto što još stvarnost nije potvrdila? Pa evo u kom smislu reći, gledajte. Stvarnost traje u jednom procesu, jel? A naša razmišljanja o toj stvarnosti su uvek na neki način školovana, jel? Ona su data sa prethodnim generacijama, jel? Mi stalno, i taj pitanje, sad dogmatizam. Dogmatizam je misliti na stari način, da vas stvarnost u stvari, izmakla vam je stvarnost, jel? A samo činjenicom da vi snimate dokumentarne filmove, vi ste uključeni u tu stvarnost. I recimo, da vam kažem, ja nikada nemam precizan scenarij. Jer mene uvek stvarnost još pomeri malo. Mislim, u nekim filmovima, jer sam u jednom filmu Kol 15 Gabi, ja sam po scenariju bilo da radnici pričaju o Marksu. Ja sam mislio da će radnici u nekim velikim fabrikama u Beogradu znati ko je Marks. Kada je trajao pokretna kamera 10 minuta, i meni tonski snimatelj kaže, Joco, nijedan čovjek ne zna ko je Marks. Neki tvrde da to je neki ruski čovjek. To je ostavljeno u filmu. Zašto bi ja... da sam ja sad
tražio, ubeđivo ljude tako, koji su navodno znali ko je Mars, onda bi ja potvrdio tezu, jel, da pomarksizam je deo radničke klase, svesti radničke klase. Odjednom se videlo da nije deo svesti radničke klase. Vas dokumentarni film, recimo kad sam radio film o narkomanima itd. itd. Vas stvarno stalno uči da postoji jedna autentična istina života i ono jedno naše manje više ipak dresirano mišljenje. To da se recimo najbolje vidi u ovim trenucima, mislim što Jugoslavia je sad egzemplar toga, mi živimo u stvari u društvu koje ima najveći broj istina po glavi stanovnika. Gledajte, postoje 7-8 istina u svim medijima. To je recimo zapanjujuće. Zašto? Ja lično mislim da svi ti mediji razmišljaju dogmatski i starinski. I je normalno, stvarnost na Kosovu je za Bosance jedno, Hrvate drugo, Slovence drugo, Vojvođane do pre dve godine bilo drugo, za Srbija, obrnuto, Knin i tako dalje, tako dalje. To je, recimo, jedna od mogućih tema za nekakav moj sljedeći film. Razumijete? Gde je tu istina? Ko je sad tu prišla stvarnost? Ja zato mislim da su svi ti mediji, u stvari, na neki način opterećeni, svi ti novinari naši su opterećeni ideologijom, samo što je ranije bila jedna centralizowana, jednoumna ideologija, a to je sad samo parcijalizovana. A kažete mi, dokumentarni film je uvek bio na neki način, to ste i sami rekli, avangardan, uvek u nekakvom sukobu sa sistemom i tako dalje. Ne, ne, nije to suprotno. Ono što vole, vi koristite jedan termin koji nije adekvatan. Nismo mi u nikakvom sukobu sa sistemom. Stvarnost je u sukobu sa sistemom. Zašto bi ja... To sam hteo da pitam. Molim vas, molim vas. Da li je to zasluga, vi kažete, bilo je hrabrih ljudi. Da li je to zasluga hrabrosti tih ljudi koji rade ili ih na to jednostavno tera dokumentarni film? Ne tera svaka vrsta dokumentarnog filma. Kod nas je stvorena dugo godina jedna vrsta pseudodokumentarnog filma. Recimo, napravljeno je sigurno 500 filmova o samoupravljanju. Ja naše pratim moje festivale, ja se bavim teorijom filma i držam neka predavanja o filmu itd. itd. već dugo godina i govorim sad kao teoretičar. Napravljeno je ogromni broj filmova o samoupravljanju. Po njima smo mi već u komunizmu. Napravljeno je veliki broj filmova o bratstvu i jedinstvu. Kako sad nastaju ovi si problemi. Napravljeno je ogromno broj filmova o Titu kao najgenijalnijom strategu. Znate, ja sam iz tih filmova vadio tu vrstu komplimenata, tu vrstu glorifikacija. Ja vam kažem, nema ni jedan političar u istoriji svetskog roda. Da ne kažem, celokupna jugoslavenska stvarnost po tim filmovima pokazuje da smo mi neviđeno društvo uspeha. Molim vas, nama je trebala Amerika, Švajcarska, sve da zemlje da zavid. Ja i danas gledam te filmove, neki materijali su korišćeni za ovaj moj film, bio nam festival u drugom kontekstu. Naime, šta vi možete? Vi možete sa filmom, dokumentarnim filmom, koji ima privid istine, da manipulišete, ne samo to, pa sa tim filmom je bio manipulisan svet. Ali, jel? Postoje ljudi koji znaju da je istovremeno samoupravljanje bio problematično. Vi niste mogli da napravite film o samoupravljanju. Gledajte, ispričam jednu stvar oko Kosova. Ja sam 1974. godine preko nekih kolega koji rade u Prištini čuo da tamo ima problema na Kosovu. Ja sam došao u jednom preduzeću, rekao bi da sam 1974. sam hteo da napravim film, to je gušto što mi sad nazivamo kontrarevolucija, iredentite i tako dalje. Mislim da to nisu adekvatni termine, ali to je otprilike ovo, ova gužva. Znate što je rekao direktor filmskog preduzeća? Šta ti pričaš, nemoj da zovem sa službu bezbednosti. A tebe podhitno kaže, pa se treba izbaciti iz partije. On bi zvao službu bezbednosti, molim vas. I, znate što sam ja rekao? Ne, kada sam se zajebavao. I pošto ljudi znaju da volim da se zezam, on je to sad rekao vic. Da sam ja insistirao dalje, on bi doveo službu bezbednosti. A znate što bi bilo sa mnom? Palo mi je na pamet da ja odem i da snimim taj film. Znate koliko bi ja dobio godina robije? Od 5 do 10 godina robije. Da je mene služba bezbednosti uhvatila sa filmom. Srpska služba bezbednosti. Znate šta, mi moramo da priznamo, a sam ja bio protiv društva. Ja sam mislio da to maksimalno društven čin. Sam ja to uradio. Sam ja pokazao javnosti 74. godine. Koliko bi žrtva bilo manje? Jel? Ne mislim da sam samo to ja znao, to je znao. Demokratičan moj slučaj. Da se progovorilo o tome na vreme. Prema tome, to što je lansirala kontrarevolucionarna, molim vas,
kontrarevolucionarna kaže, naša politička birokratija, da su ti autori protiv društva. Sad se dokazuje da su, da je ta birokratija bila ona protiv društva. I znate šta, ja pravim jednu knjigu skrivenu u licu jugoslovenskog filma, gde popisujem ljude, ono, od A do Š, koji su kontrarevolucionarno radile našoj kulturi, našem filmu. I posto mislim da to, ti genocidi, znači kadrovski genocidi, jer su uništavali ljude, mi ne su s njima pokušali da unište, kadrovski genocidi, genocidi nad istinama, a gledao sam o dokumentu Ujedinjenih nacija gde imate genocid u kulturi. Sa genocid u kulturi, mi mislim da je samo genocid što ubijem čoveka. A što znači ako ja ubijem nečiji um? A što su oni radili 45 godina? To ne zastareva. Prema tome, na mom spisku se nalazi ljudi koji će veoma hladno da tuži. Za te počinjene zločine u ovom duha. Dobro, da se sad vratimo ovom festivalu. Sad, ne znam da ćete ovo da uključite. Ovaj. Vidjet ćemo. Danas na festivalu da. Vi imate film Čovjek koji je pravio sistem. Da. To je o Edvardu Kardelju. A znate šta, to je u naslovu je o njemu. Međutim, gledajte, moji filmovi su pravljeni ovakvom strukturom, da oni nemaju jednu apriorističku tezu. Znate, ja, teško da u životu vi možda imate unapred jednu tezu, pa sad uzimate život koji će ilustrovati tu tezu. To ne možete u dokumentarnom filmu da radite, jel? Naime, ja pokušam da napravim filmove otvorenih struktura, da gledaocu pružim niz informacija o temi, recimo, o Kardelju, s kim se on družio, šta je on radio, društveni kon, društveni rituali, o njegovom spomeniku i tako dalje, da bi čovek, jel, pošto ja mislim da je običan čovek, može zrelo da razmišlja, ukoliko pokuša da ne bude konformista, ukoliko pokuša da mu ne zarobe um, da svaki čovek ima intime slobode, znate, ima i da on može, i u tom kontekstu će on prema svom intelektualnom životnom iskustvu da pravi asocijacije gledajući film. Nije naše i nećemo ovom prilikom mi komentarisati film, neka to uradi kritika i publika. Ja bih samo povodom jednog utiska koji ja imam nešto vas pitao. Naime, čini mi se da je dokumentarni film uvek govorio više nego što se u datom trenutku smelo i moglo. Da je dakle na neki način išao ispred vremena. Utisak sa ovog festivala je moj da se vraća nazad. Da se počinje baviti temama koje su već nekako prošle. Ili je to samo zbog toga što je ovo vreme izuzetno dinamično, ovih promena, tako da svaki dan stvari izuzetno brzo zastarevaju. A misliš da se sad film bavi kao nekim prošlim vremenima? Da. Pa znate šta, ja lično mislim da to nije loše što se bavi prošlim vremenima. Vi kad pogledate ono što je zabeleženo na našem filmu i ono što je bilo u nekakvoj toj prošlosti, to se nalazi u jednoj diskrepanciji, u jednom sukobu, jel? Ja to mislim da neke materijale iz prošlosti mi moramo da preinterpretiramo, jel? Da me razumete? E, to se slažem apsolutno, nego mislim da je danas izuzetno teško čak napraviti film o vremenu današnjem. Ne, već, ne, danas ne, ja mislim to već... da uopšte nije teško. Ja mislim da uopšte to nije teško, znate šta, vi treba da znate da, jel? Kada bi mi imali privatni kapital, kada bi naša filmska preduzeća zavisila od privatnog kapitala, vi znate koliko košta jedan film, ja mislim da bi mi mogli da napravimo neverovatno smele filmove. I gledajte, ipak je... Ne, ja ne mislim da je zbog toga teško što se ne sme reći nešto. Naprotiv, danas se može, ja mislim, manje više sve reći. Ne, vi to mislite da se može reći. Ja mislim tako. A zašto ne postoji, recimo, nijedan film o Kosovu? Zašto nije snimljen nijedan film o Kosovu? Sad ja vas pitam. Zašto nije snimljen ni jedan film o sukobima ovim nacionalnim u Jugoslaviji? Zašto nije snimljen ni jedan film o tome zašto smo i zemlja gde ništa ne funkcioniše?
Mislite da je razlog u tome što ljudi to ne smeju da se uhvate tih tema? Ne, to može, znate zašto, vi kad snimate film u preduzeću, mora proći kroz programski savjet. Znači, mi imamo dan danas je tako, jednu vrstu društvene kontrole, gledajte. To je društvena kontrola. Ja, koliko ja znam na televiziji, to postoji društvena kontrola. Ja ću vam reći sad jednu stvar. Vi ne možete da pustite u program, bar Beogradska televizija, znate koju temu. Šta se desilo u Rumuniji decembra meseca? Znam da su hteli da naprave jedan film od 2 sata, da je došla jedna drugarica iz Socijalističkog saveza, inicijali R.A. i rekla je, to ne ide. Ja znam. To ja ne znam, ali prosto ne verujem. Pa čekajte, to su autentični. Ja radim na televiziji. Vi proverite to. I mi takvih iskustava nemamo. Vi to proverite. No dobro. Ja. Ali ja sam hteo drugu jednu temu da otvorimo. Pitanje trajanja vremena. Gle, evo se to vam kažem. Vi nemate ni jedan film o štrajku. Zašto nije snimen jedan film o radničkim štrajkovima? Jer gledajte, vi morate imate, da bi dobili od organizatora trajku, morate da imate odobren scenarij. Da bi ušli u preduzeće, morate dobiti odobrenje od društvene samozaštite i tako dalje, tako dalje. Jer znate da ne postoji ni jedan film o štrajku. Kako to? A vidite kako stoji proces. Ja imam obsesiju da snimim na takav film, nikad ne mogu da snimim. Ko će vas pustiti? Direktor kaže, ekipa ne može da uči, recimo direktor preduzeća. Vi ne možete da učite. Mi nemamo te pravne mogućnosti, razumete, da budemo na licu mesta. A koliko će štrajkovi sad biti zanimljivi, na primjer, oni kad postanu svakodnevno? Ne moraju da budu zanimljivi, samo kao jedan primjer. Recimo, ja pokušavam godinu da odem dole na Kosovo. Meni će prvo što će mi uraditi, kažu mi ljudi, kontaktirati, uzet će mi kameru. Može jedan običan čovjek na ulici, mislim, milicioner iz dužeg odreda da mi uzme kameru. A jeste probali da idete tamo? Pa rekli su mi da bi mi uzeli kameru. Već unapred. Znate koliko košta kamera? Uzeli bi vam traku. Da ne kažem da vi ne bi imali, recimo, sigurnost, i tom su mi isto skretali pažnju. Ekipa ne bi imala fizičku sigurnost, možda bi neko da puca u mene. Razumete? Ali uzeli bi u svakom slučaju, i ne samo to, materijal bi vam pregledali. Jer bi ja mogao da razgovaram sa svim ljudima s kojim bi ja hteo da razgovaram. Koji god hoćete vi da uzmete segment, znate što? Vi imate čitavu, zato kažem, morala bi sad bude jedna privatna inicijativa, u jednoj pravnoj državi, verovatno bi išao sa mnom na snimanju advokat, jel, koji bi onda išao. Jer, pazite, mi ne možemo još da se lišimo jedne svesti, jednopartijske svesti. Vi, ovo čemu vi govorite, možda imate u više partijskom sistemu, jer tako, gde bi onda neko postavio pitanje, to podrazumeva ovo što vi govorite, podrazumeva više partijski sistem, jer gledajte... Pa mi ga objektivno već imamo. Ne. Dobro, formalno nije još ozakonjeno, ali više partijski sistem već imamo. Pa znate što, to je jedna velika iluzija da vi imate više partijski sistem. Gledajte, dok vi imate jednu partiju u različitim ustanovi, vjerojatno postoji partijska organizacija u televiziji i Novi Sad, je tako? I vjerojatno ste vi... Ne radi već jako dugo. Ali postoji. Postoji formalno. Formalno postoji. Kao što zakonski formalno druge partije ne postoje. Da. Postoji u svim mogućim resorima gde se drži vlast, postoji tako. Ne samo to, čak ne mora to. Svi ti ljudi koji rade, tako kažem, na oblikovanju javnog mišljenja, tako, su ljudi po meni, ljudi bivšeg režima. I po meni oni misle na bivši način. To je druga stvar što se oni sad kamelonski pretvaraju da su demokrate, znate. To je druga stvar. S tim se ja slažem, znači nije sporno to. Gledajte, ljudi koji kontrolišu medije, od svih glavnih medija, Delo, Politika, Vjesnik i tako dalje, molim vas, gledajte biografije, na televiziji isto, ko su glavni urednici? U Beogradu imate Mitevića, ne znam, vama je možda promakao kadar u filmu. Postoji kadar u filmu gde Mitević sa jednim milicionerom hvata studenta za vreme studentskih demonstracija kod mene. To je čovjek koji je počeo da gradi svoju karijeru time što je sarađivao s policijom 68. godine na Novom Beogradu. Ovo, recimo, nije... Gde je taj kadar, u kom filmu? U mom filmu, ovaj čovjek koji pravi sisteme. To je sekvenca 68. Imate sekvencu 68. i tamo se nalazi on. Nisam to primetio. To neće ni jedan beogradski radio da objavi, recimo. Ne znam da ćete vi da objavite to.
je on krenuo karijeru. I postoje, ja kažem, u toj mojoj knjizi postoje popis ljudi koji su vršili genocid u kulturi. Ja njihove biografije jako dobro znam, vidjeli ste malo pre, i biografiju Kardelja dobro znam. A treba proučiti, mi ne znamo dobro stvari, molim vas. I njihovi ljudi, tako da kaže, njihovi ljudi su svugde prisutni. Visokopartijski sistem podrazumava potpunu promenu ljudi koji kontrolišu duhovne vrednosti. A vi znate što to znači? Ne mora da znači promenu, potpuno otvaranje šansi drugim ljudima. Normalno, otvaranje šansi na drugi način razmišljanja. Drugim ideologijama, drugim strankama. Ne radi se o ideologiji, radi se o jednim, kako kažem, ja ne volim reći ideologija. Radi se o jednom konceptu koji bi bio, gledajte, misaono ozbiljan i misaono zasnovan. Nije slučajno ova Nova komunistička partija u ovoj Hrvatskoj rekla mi mislimo ozbiljno, gledajte. Oni su otkrili jedan problem. Znači da su priznali da su do sada ne mislili neozbiljno. Znate, u smislu toga. Jednostavno, gledajte, gde je tu problem? Problem je što je u našoj kulturi, ne kažem samo u privredi, je bio spoj diletanata, razumete, i ideologa. Vjerojatno najgori mogući spoj. A to smo svi iskusili na televiziji. Ogroman broj tih ljudi je ostao da funkcioniše, u stvari da kvari sistem. I taj sistem se iznutra razara. Dobro, možemo se složiti u ovoj stvari oko višepartijskog sistema, da on faktički postoji više partija, ali ne funkcioniše. Znate zašto? Ja sam bio na nekim osnivačkim skupštinama i tako dalje. Ono što je katastrofalno u tome, i znam neke ljude pošto me zovu, mi smo odgajili sistem u kome ljudi žude za vlašću. Pazite, ovaj sistem je od najvećeg pa do najmanje. Staljinistički sistem, da kažem, ili socijalistički sistem je sistem ljudi koji su žedni vlasti. Znači da toga ima puno i u novim partijama. Morbidno željni vlasti. Eto. Da ne eksplicinovate, u sociologiji je to proučen problem i kod Froma i tako dalje, da ne eksplicinujete termine. Znači da mi imamo čoveka željnog vlasti. Od šefa u samoupravnom nekom organu, od čoveka koji vozi autobus i tako dalje, tako dalje. To je ta birokratija za šalterima i tako dalje. Znači to je jedan sistem totalitarističkog uma. I ono što je mene zapanjilo, što te partije, to nije slučajno da veliki broj komunista sad prebegava, tako da kažem, pretrčava liniju, udara novu etiketu. Zašto? Jedan čovjek koji u svetu se bavio politikom i pokazao se neuspešnim toliki broj godina, on bi lepo uzeo spravo. Međutim, gdje je problem? Što oni nemaju svoje zaposlenje. To su ljudi praktično bez zaposlenja. To se da kaže ovako, partija je bila neuspešna, a ljudi u novoj partiji, isti ti ljudi. Ajdemo mi u novoj partiji. A gledajte, i u novim takozvanim demokratskim, radikalnim i ovim onim, bar recimo u Srbiji, znamo nam i u Hrvatskoj i Sloveniji, su isto ljudi ženi vlasti. Da vi vidite njihove međusobne, i to ne slučajno sa recimo ta gužva oko Draškovića, gužva oko Guberine i tako dalje. Gledajte, zašto? Opet vraćam se. Mi nismo odgajili ljude u jednom demokratskom duhu, da, u nekakvoj polemici među mene i vas, da ja vama priznam vaše argumente, vašu krajnjenini superiornost ili obrnuto, jel? Da priznam sistem vrednosti. Ovde se vlašu dolazi silom i održava se silom ili različitim vrstom trikova. Tako da to je jedan veoma veliki civilizacijski problem. A gledajte, a ti svi ljudi znaju da je kultura jako dobro područje pomoću koje se održava vlast. I nije slučajno da, recimo čak neki... I ulepšava vlast. Ne, nije slučajno da. Posle 8. sednice, jel, ove, u Srbiji, Milošević je zadržao sve ljude u kulturi. Objasnite meni zašto je zadržao Minovića u politici, zašto je zadržao Mitevića i tako dalje na televiziji, zašto je zadržao Ralića i tako dalje. Imate 100 ljudi je zadržao tu. Uzle budi rečeno koji su izuzetno branili Kardelja, branili su ustav, doktorirali na njemu. Doktorirali na ustavu. Što ćete, znate da je Trifunović bio šef Kardeljevog kabineta. Mislim, to teško će da uđe, ali... Dobro, da se mi vratimo filmu i kao dokumentu. Vi ste bili u vremenima ranijim zabranjivani često. Ne, ali pazite, znaš što bi ja voleo? To verovatno neće da uđe. Možda mi ja se dogovorimo da se kaže rečenica da sve naše nove politike uvek zadržavaju operativu u kulturi, u medijima koja je služila
prethodnim političkim garniturama. Da se dogovorimo da ovo ulazi sigurno. Da. I to je vrlo bitno. A znaš zbog čega? Što oni dalje misle na jedan zastareli način. Što oni oprobani tipovi. E, imaju iskustvo veliko, operativni su. A da. Dobro, da se vratimo vašem filmu. Vi ste ranije više puta bili vaši filmovi zabranjivani, da, cenzurisani, sečeni i tako dalje. Ovog puta, da li ste imali cenzuru ili ne? Pa znate šta, ja sam rekao na konferenciji za štampu, ja nisam jednostavno, nisam, uključio u film određen broj podataka, informacija o Kardelju i našem društvu. Zašto? Znači, nisam, iz prostog razloga što film ne bi bio, opet bi bio cenzurisan. Razumete, pošto je već stalno dolazi u situaciju da ne samo da bi bio cenzurisan, ja mislim da bi bilo tu niz drugih komplikacija, je li tako, recimo. Šta to, na primjer, niste pustili sami? Pa recimo, ja sam rekao, nisam recimo pustio podatak da je Kardel izgradio zvaničan stav jugoslavenski, koji je prezentiran našem predstavniku Ujedinjenih nacija 49. godine u Njujorku, da se zatražiti od Ujedinjenih nacija se legalizuju koncentracioni logori za političke zatvorenike. Gde su ljudi, taj ambasador Simić je bio zgranut takim jednom idejom. U stvari to je trebalo da se legalizuje Goli otok. Evo. Zatim nisam stavio... A kažete, kakav vi, imate li vi neki dokument za to, za tu tvrdnju? To imate u ozbiljnim knjigama o našem političkom sistemu. Nije to nikako rekao kazalo. Ovo što ja vama govorim, to što imate u knjigama. To su tu uspomenama ovih različitih ljudi, upravo znači, istorija naše diplomatije, tako da je, tako da. Znam, uspomene, memoara, ima razlih, nepouzdanje. Ovo su zvaničan tekst, zvaničan fotokopija. Postoji tekst u kome to piše? Pa da, fotokopija zahteva. Naš zahtev za legalizacijom takvih logora. Takvih logora, recimo 49. godine. Mnoštvo gledalaca burno je pozdravilo omladinu, fiskulturnike, a naročito pionire u kojima vide čvrst oslonac napretka i moći svoje zemlje. I recimo, sledeće, šta ne bi sigurno moglo da uđe. Sredinom 60. godina je bilo inicijative da se naše društvo krene u jedan tržišni sistem, da bude mnogo više demokratije, da čak bude jedna vrsta demokratije slične ovim na zapadu, ovo što govorim, višeparski sistem i tako dalje, tako dalje. Onda ja sam preslušao sve ti govore Kardelja, sam, razumete, pročitao to sve. On je ima izrečitu rečenicu, samo ludak, pazite, samo ludak može tražiti tržišni sistem, višepartijski sistem, ovo svemu svi mi sad govorim. Ovo, iz nekog zapisnika? Ne, govor, imate u Radio Beogradu njegov govor, čuo sam njegov govor, čuje. I to je jedan veoma agresivan taj govor, gde on gotovo preti oponentima koji drugačije misle. Vi slušate te govore sa tom atmosferom, vidite da su to bile drastične stvari. Do različite, da kažem, kolaboracije tih republičkih svih birokratija, gde bi onda vi morali, evo sad idem do kraja, da uhvatite kolaboraciju srpskih. A neki od tih ljudi su ostali i dalje u vlasti. Recimo, ne kažem Škrebić, Vidić i tako dalje. Ne mislite da bi vam prošao ovde kadar gde bi imali Trifunovića, gde bi imali Škrebića, gde bi imali Vidića i još neke ljude. Mislim, vam, to je iluzija. Ne samo to, nego u ovom trenutku bi to bila, kažem, ravno samoubistvo. Jednom autorskom. Ima tu još nekakvi ljudi. Ja sigurno ću ovaj film u kome vam pričam, ja ću se vratiti na ovu temu. Ja ću to snimiti u jednom drugom vremenu. Da ne kažem tu, pozicija Draže Markovića, Ljubičića i nekih drugih ljudi i novo srpsko rukovodstvo. Dobro, i gde smo onda sad kad sami unapred odustajemo od nekih tema? Ne, odustajem. Ja samo pomeram za jedno drugo vreme. Daleko od toga. Ja to radim na tim temama. Razumete, jednostavno se radi o tome da u ovom trenutku vaša procena da to ne bi prošlo? To ne bi prošlo, imalo bi... Ima još tu nekakvih tema koje sigurno ne bi prošlo, imali bi reperkusiju. Mislim, lično da ako ovo vi pustite,
da će to da ima delimičnu reperkusiju na mene. Recimo na neka zbivanja. Gledajte, postoje uvek snage, to je Srbija poznata po tome, takozvana čaršija. Čaršija koja radi protiv čoveka ko ne misli čaršijski. Mi nismo još obezbedili, u smislu, recimo, instrumente koje bi mene štitili. Ja ne razumeš nikakve niti institucionalne, nikakve, ne mene, nego mislim čoveka u principu. Nego sad mi idemo pomodno, znate, otvara se neka tema, otvara se Đilas. Sad svaka da izvinete budala, razgovara s Đilasom na televiziji, piše ovamo, piše onamo. Sad sledeći, ovako je znači. Ali, taj Đilas se nije otvorio pre 7-8 godina, ko što recimo sada nekim ljudima, s nekim ljudima, o nekim ljudima u Srbiji o kome treba razgovarati, već vratno pretpostavljate koja čak ne smijem ni da izgovorim neka imena, ja? A zašto bi sad mi pravili neku emisiju gde bi ja sad izigravao nekog tipa koji je maksimalno slobodan, kad je vjerojatno svi gledalci znaju da nisu maksimalni. Da li oni smeju u svom preduzeću da nekoga kritikuju? Međutim, stvaralac, umetnik ima obavezu da to kaže. Da, znate što... Imate li vi neki interni sukob sa sobom što ste sad neke od tih stvari prećutali? Pa znate šta, ja lično mislim da koncept ovog filma nije bio napravljen u tom smislu da se potpuno pokaže ličnost Kardelja. Koncept je bio, meni je drago da smo mi sad u pauzi razgovarali s jednim prijateljem, on je rekao da je doveo svoju čerku 14 godina, da vidi taj film šta je bilo u stvari od 45. godine, takozvani društveni ritual. Ovde ideja filma je bila da se preispitaju ti društveni rituali i znate, na kraju filma se nalazi taj spomenik Kardelju gde jedino on ima ljudsko lice, ova masa ljudi koji ga prate nema lice, to su ljudi bez lica. Znači da se jednim društvenim ritualom su se praktično uništavale individualnost i ličnost. Na tim projekcijama meni publika kaže, da li smo mi krivi za taj sistem? Gledajte, kod običnog čoveka se javlja sistem osjećanja krivice, da je dopustio to sve i da je ovako veće na jednom spomeniku Kardelju Ljubljani, jedini Kardelj ima, molim vas, a svi iza njega su na moru. To je, recimo, to je zanimljivo. Ja sam taj film pokazao ovom poljskom snimatelju Živku Vujčiku, on je snimatelj Anžeja Vajte, baš jednog od najboljih svjetskih snimatelja, on je bio užasnut na tim spomenikom. On jako dobro pozna istoriju slikarstva i skulpture. On kaže da u istoriji civilizacije ne postoji tako nehuman spomenik. Gde su, u stvari, Kardelje i to društvo, oko njega ti ljudi, su priznali šta su radili, da su nas obezličili. I sad, ja sam pokušao, recimo, da kažem, da ne budem obezličen. Ali tu, recimo, taj spomenik ima drugu jednu isto nameru, ideju da napravi njega u istoj veličini, prvo u prirodnoj veličini, neuveličano, i drugo u istoj veličini kao i ti ljudi oko njega, ne kao što su se pravili spomenici koje po 4-5 metara. U istoj veličini, ali, to je jedan tipičan, kao kažem, lenjinistički spomenik, u kom smislu, jedini je on dosegao dimenzije humaniteta, jedino on ima pravo da je čovek. A svi mi koji koračujemo iza njega, još nismo uobličeni ljudi. To je ono unošenje, znate, ideje, klasne ideje u ljudsku svet. Znači, ja tek kad sam komunista, ja sam čovek. Rečeno slučajno kaže, komunisti ljudi naročitog kova. A vi kao jedan običan čovek, bez obzira da ste
stručnjak u bilo čemu, vi niste čovjek naročito okolo. Svi bili član partije nekad? Pa znate što, ja sam bio. I to ja sam čitao, mogu da nisam kažem, to je isto zanimljiva jedna stvar. Ja sam sa 16 godina pročitao Marksa. Marksov Kapital sam čitao, vrlo rano, meni interesovala filozofija, znate, ja sam onda, pa sam studirao i filozofiju, ja sam to pročitao i izašao sam iz partije, znači 17 godina sam bio prijavljen u partiji, izašao sam posle 2-3 godine. Dugo nisam bio. Jer to nije bilo to? Ne, sam vidio, ja sam na filozofiji, ja sam vidio da najverovatnije, za to sad imam dokaza, da naši najviši rukovodici nikad nisu pročitali Marksa. To su oni iz nekih kominternovskih brošura, znate, popularizacije itd. itd. Tad sam još mislio u toj fazi da je marksizam smislen, da ima smisl, razumete, ali da ga ovdje se ne primjenjuje. I zašto sam? I on dugo godina nisam bio član partije. I on sam ušao posle 68. Drugi put ste izašli iz zbog? I sam vidio da marksizam je jednostavno jedna metafizika, idealistički sistem razmišljanja koji nema nesprovodljivu u praksi. Da je to jedna vrsta utopijskog mišljenja, ja? Gdje je jako opasan sukob utopijskog obećavanja i nemogućnosti se ikada sprovede. Umjetnost je za mene jedna moralan čin. Vi se bavite ljudima i dakle krajnje nemoralno onda imati u principu, znate, neki neprijateljski stav, znam, prema NLB-u, prema posljedatnoj izgradnji, prema, znate, bilo kojim ljudima, uključujući i Kardelja. Nema nikakav neprijateljski, ja u tom filmu koji ću snimiti o njemu, o 60 minuta, znate, ja mislim da ću pokazati, koliko sad znam, ja, da je on produkt jednog vremena, jedne kominterne, znate, svi tih situacija su jednostavno produkt manje više ovog vremena. Treba znati, recimo, da to su čudne stvari. Ja znam, recimo, jedna od mojih tema je Tito. Ja imam i ovaj materijal i znam film o njemu. Gledajte. On je izjavio, kad je bio u Nemačkoj, pitali su ga, sad, 14. godine, ste imali neku dilemu kuda da krenete u životu? On je rekao, znate šta, mislio sam da odem i da budem austro-ugarski vojnik ili da odem, kaže, u Ameriku, da pobegnem, kaže. Ali kad bi otišao u Ameriku, najverovatnije bi postao Rockefeller. To je objavljeno u štampi. Ja sam bio u Mannheimu i te iste godine, na jedno pitanje, pošto sam radio u Mannheimu, pitali su ga, pa dobro ste vi ostali ovdje, šta bi bili ovdje? Kaže, vjerovatno bi postao kapitalista. Ja mislim, on je bio vrlo sposoban čovjek. To bi vjerovatno bilo da... On je sposoban čovjek, znate, on je bio sposoban čovjek i on bi sigurno uspeo. Ja čak mislim, recimo, da bi uspeo u Hollywoodu, on je izvanredno izgledao. On ima jedan glamur pravi američki, razumete? Vidite, kako je to... Tako ću ja, recimo, početi, eventualno, ako budem snimao taj film o njemu. Ja lično mislim da je to čovjek koji je bezuspešan u životu, najveća ironija, recimo, po dosadašnjim materijalima. Koga je stvorilo jedno vreme. Znači, jednače, ja sa simpatijama uvek krenem sa svojim... Vi treba znati, ja sam svoje vremeno bio dosta pod utjecajem Camusa. Camus je rekao mi jako dobru rečenicu. Svaki umetnik je advokat svake svoje ličnosti. Ali gledajte, i advokat na sudu isto mora da prizna da neka njegova ličnost, mislim, ona osoba koja brani, kriva. U tom smislu nema nikakvog neprijateljstva, nikakve namjerne opozicije, nikakvog protiv sistema, protiv... Razumete? Ne, meni stalno se nuva jedna misla po glavi, da niste vi, da li vam je to nekad ovako palo na pamet, komunista zapravo koji se obračunava sa svojim zabludama? Ne, znate šta, nisam ja imao nikakvih razloga, gledajte, u kom smislu komunista.